Posle mog videa povratka u Zubu dobio sam puno poruka, nastavi Zubu, kreni Zubu i mislim da sam bio jasan u tom videu da neću igrati Zubu dok god su prevara. Međutim, javio mi se dečko koji igra na mom nalogu, koji ga je kupio i kaže, brate, uđi u šop, pokupi nagrade, Zuba deli šakom i kapom, izgleda su pogledali moj video i napokon shvatili da su klošari ili mi ovo možda bilo planirano. Za ovaj event izbacili su Halloween event, svašta nešto ima i vidi, ovo deli jedan skin, pa jednu kutiju, pa jedan ovaj neki emoji, pa još jednu kutiju, pa još jednu kutiju, pa još jedan skin i novog karaktera, možete ključati potpuno besplatno u Zubi. Tako da ovo je lepo, ovo je fino, mada bi ja više volao da ovo možda se dobija redovno, tipa da igraš nešto pa stalno da ključavaš nešto novo i da možda maksuješ, da piše maksovan karakter, a ne novi, jer je teže maksovati, a ne dobiti. Ali dobro, to je što je, tako da sam ponovo ušao na svoj stari nalog i pokupit ću novog karaktera, čisto da imamo šta ćemo dobiti da ga probamo. Ja bi jako volio da je Zuba fair i korektna igra i onda bi ja napravio novi nalog i krenuo iz početka da igram, da probam sve da ključam, sve da maksujem, da dođem, ne znam, na 50.000 trofeja, mislim da je bilo zanimljivo, ali mrka kapa, jel tako, Zuba i dalje prevara. Tako da ajde pokupimo ovo, znači prvo ću uzeti karaktera, pa onda ove skinove i kutije kako bi možda dobio neki level za karaktera, dakle idemo free, da vidimo šta ćemo to dobiti. Šta je ovo? Novi karakter, Buddy. Buddy Bubamara, je li ovo Bubamara Buddy? Jeste, dobro, dobili smo ga, nije neko, nema neko spektakularno otvaranje, baš jadno. Ajde imamo, s koji ćemo skin dobiti, hoće biti za Buddy ili za nekog drugog. Skin smo dobili, Rainbow Nyx, o bože, imam za Nyxa, ja mislim, već dobri skinova, tako da je ovo katastrofa. Emerald Crate, ajde da vidimo kakav je on, dobili smo Maxa, Lik 17 bonus, ne znam šta znači Lik 17, dobro. Onda neki zlatni chest, bam, 500 zlata i neke poene, ovdje smo svašta nešto dobili, oho, kasica prasica, dobio sam je potpuno besplatno, jel da, ali sigurno mora se plati. 200 dinara, e, prijatelji moji, nećete vidjeti para od mene više nikada. Neki emote raspali, novi gold crate, ovo je zapravo dobro što daju džabe, ali je problem što svojim crateom ne dobijem baš ništa. Evo je, 4 poena, 150 zlata, mi dobiješ 150.000 zlata, ti dobiješ 4, ajde ima još jedan skin, koji će biti, daj mi iz nekog novog karaktera, nemoj iz ove stare, hoće ga uzeti. Skin free, ajde, opa, ova animacija otvaranja je užasna. Fullback Tony, ja mislim da iza Slonija imam neki, ovo je neki futbaler Tony, mislim da sam iza njega imao neki skin. Tako da, katastrofa, mogu da kupim neke card packove i to, ali to ništa ne bi više kupao. Tako da, Zuba, fala od tebe dosta. Pre što izgura mog Buddy, ajde imam možda dobiti neki level za njega. Ovdje ima neki chest, evo dobili smo, piše nešto za Buddy-a. Ovdje imam isto neki chest, dobro, Jara. Jara, sjećam se, dobar heroj, jako zanimljiv bio. Activate Premium, ne Activate Premium, nego... Gde je ono bre, Battle Pass, one misije? Nisam rešio neku, nisam ništa rešio, moguće, a ovo mora da kupim, kakvi plošari. Viš kao, collect rewarda, nema rewarda, ovo je free chest. Ovo i dalje stoji u Zubi da dobiješ jedan poen, znači izgubiš 15 minuta života dok ovo otvoriš, a ne dobiješ ništa. Inače, ponovo ima ovaj maze, kao mogu besplatno da igram, ajde vidimo. Dakle, iza zelenih vrata tvrdim da nema čuvara. I nema, dobio sam kutiju, odlično. Sad iza ljubičastih vrata, ajde vidimo. Dobio sam neko pakovanje, okej. Sad da vidimo je li ovo ima zvuka ili nešto zvuka. Ajde da imamo iza drvenih vrata, mislim da nema stražar. Ne, pa zar već treći? Jao bre, give up, ništa. Give up, hoću dobiti neke nagrade. Dobio sam nešto sitno zlata i to je to. Da vidimo ovo šta je ova mapa, ovo je... Aha, ovo su battle. A čekaj, ovo je igram nešto pa dobijem kao nagradice neke sitne, jel da pojenčiće i to. Druže, odigraš sve i dobiješ ništa. Pet of pose, dobro. Ovo je mapa, to sam odigrao. Ovo sam odigrao. Ili ima još nešto, da imamo solo. Šta kaže, Warrior of the Day, Defeat Players, Turn Point, to je neki novi mod. Ali hoću upravo novog heroja, znači Buddy, gde mi ga je Buddy, hoće biti na dnu, pošto sam ga posljednjih dobio. Pogledaj koliko idem otičano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, o, 9, brate. Yara, Zek, Wanda, Tony, Suzy, Steve, Skippy, Ruby, ne znam niko je Ruby, Romeo, Ravi, Queen, koliko mi očajen ovaj ekran, brate, o. Nisu mogli napraviti nešto animirano. Znači igra je propala u stvari, još više brate, znači nego što je bilo. Gdje je Buddy, je li Buddy sad na vrhu? Beci Bruce Buddy, evo ga Buddy. Select. Da vidimo, je li ima neki upgrade da se ide na njemu. Buddy, details. Upgrade. Može da se upgradeuje ovo. Koliko ovo košta? Vidimo. 16 zlata, dobro, ajde. To sam upgradeo, pa još 16 zlata, ovdje kao jeftino, lepo, super, krećete ekstra. Posle 300.000 zlata, pola levela, ha, fali mi još. Čekaj, kako nisam dobio dva ova pojena, nemoguće. E, živote, itemi, weaponsi, ili imamo weapone, imamo. A da nemam levele, pa nemam, iteme imam. Sandale ove dodam po vodi, dobro. Idemo na select.
I ajde odigrat ću ovaj Warrior of the Day da probam. Pa ćemo odigrati ove sve modove da imamo kakav je ovaj buddy, nisam pročitao ni šta radi. Najviše volim da otkrijem, ha, ovo je ona stara standardna mapa, dobro. Ona nova mi se jako sviđa, ona nova je zapravo dobra. Sa lavom i sa svim onim. Znači, ovo je jako dobar gameplay igra, ima jako lepu grafiku. Sve na nivou, kad su oni stari ljudi radili u firmi, međutim, posle toga, kad je došlo na vreme da se zarade pare. Znači, najbolje bi bilo kad oni odustanu, u stvari, od ove igre. Da neko normalan kupi ovu igru. Šta radi on? On leti kao Steva Oro. I možda skuplja. I može da puca dok leti. A šta sad znači dok leti? Dok ga neko ne pogodi, a? Dobro, ovog ćemo zviznemo. Ćemo pokupiti ovo healovanje i to. Ako ovaj dođe po moje štitno drđe ga je. Udario me, ne veze. A ja sam sad pao. I sad druga oružija. On ima kao dva moda, jel da? To je to verovatno. Palit ćemo štit, poletećemo. A sad sam brz! Brzi lud! Ma ovog ćemo ubiti ovim bre. Ma nešto i pobeti, nema teorije. Ja me srušio. Bum! A ne, ja sam sad pao dole. A pa sad sam se zeznao, ne znam kako se zeznao, dobro, moram ga stignem, jer mi je dužan pare. Op, op, op! Dobro. Ubacio je štit i... Šta je ono, neki novi spell? Šta je ono, je li ono crate sad, nova ikonica za crate? Ili nešto novo? Čekaj da vidimo. Šta ti hoćeš? Marš. A zašto ne mogu ja da uzim ovo? Viš što me nabada. Iš kravo, iš! Šta je sad ovo? A šticom neki dobio. Kravo, neš pobeći, neš se izvući, gotov si. Brate, koliko je ovaj brz. Koliko je ovaj brz, ovo je prebolestan jak. Vidio? Brate, samo idemo kod njega i klepam ga. Dobro. Sam ga pogodio, nisam. Bacimo bombicu. To je moja bomba, marš od nje. Klošaro, dobro. Ili ja letim brzo, letim. Al misli kao da beži, otvori. Bum! Dobro, vojico malo roknu, ovaj ga je završio. Ja ću ga zviznuti. Bacimo bombicu. O ne, ovaj će da me ubije, bok, ovaj nik ja. Dobro, evo ti bomba, bum. Pokušao je da me udari, nije se nešto snašao. On će sad u vodici sporije, bravo, bravo majstore. Ostavio je kanđe, one to mogu da pokupim. Brate, što uzimam ako sporo oružje, gle ovo. Taman da ga uzme i sad sam dobio koplje, odlično. I healovanje. Ostiću ove zamke. Vidi ga, vidi ga, vidi ga, ukrade mi. Ovo stran te bilo. Koplje sam failovo. Ček, što su ja sad sleteo, nemam pojma, ubij me. Ovog tamo treba da ubijemo, bum. Idem i brži da budem. On ima i štit i sve, o ne, ja ću umreti, gotovo sam. Gdje me juri? Juri me, ali ja sam brži, ne može me stigne. Gdje me još juri? Ne juri, odustaje. Treba mi healovanje, neko pod hitno, ali evo može i štit, ajde. Ovaj leti, brate, ne ide ni kroz vodu ni ništa, znači lud je, prejak je. Ne, ne, našao me, jel to on? Jao bre, šesti sam, kako me pronađe? I dobro, i šta se dešava sad u ovom eventu? Pobedi meč, dobijaš poene, ako ne pobediš, dobiješ patkicu. O, bože. Event, a nešto dobio ipak. Baš, koja glupost. A šta je ovo? Aha, ovo su oni poeni zlato i ove kartice. Koliko ovo glupo bilo i u startu, još nisu promijenili. Ja ne mogu da verujem, oni ljudi kao se drogiraju, brate. Ne, ne, ova igra je prevara, u stvari. Ovo je Fata Morgana, ova igra ne postoji. Ajdemo dalje. Solo, full Central Zoo, to neću. Central Zoo, Zoo Real. A gdje je ona nova mapa? Kako se zove nova mapa? Zurel? I ona timska, a kako se zove nova? Jesi to izbacili? Vulkan se zove nova. A ovo je onaj voz, ovo je još bilo kad sam ja došao, tad je stiglo. Brate, dobar je karakter, ali nekako je mekan i pravi mali damage, ne znam, možda je jako mali level. Vratno je mali level jer ono da ti napucaš te levele, aha, ovo je timski. Ali kad on leti, brate, on je prejak. Malo healta ima, toga jedino muči. Dobro, bum. Okej, ovog postražara ubili, odlično, delimo health, svi delimo. Dobit ćemo i ovo, šta je ovo? Štit ću da aktiviram. Ovo je isto neki štit, a ovo je ne znam da li nekoliko sekundi štit ili kao permanentni štit. Vjerojatno nekoliko sekundi ono kad si u fajtu pa onda iskoristiš. Ajde imamo da li ima nekog da se pobijemo, sad jedni su otišli gore, jedni dole. Stavit ćemo ove zamke. Ovo ću da aktiviram ponovo. Ubrate šta je zamki. Ovi ako prođu kroz ove zamke, oni će uopšte lepo provesti. Sad sam ja brz pa ja mogu kao da izidim situaciju. Ajde imamo, ovo mi ne treba. Ajde, sad sam sebe zagradio. Legendary weapon izašao. Ovaj neki lisica uzao legendary. Ajde uzemo ovo opet. Tamo je moj rakun, imam dva rakuna. Viš, ovdje možeš iste životinje da igraš, ovo je cool. Eno ga tamo je endlikovac. Ovo ću mu baciti ovo, bum. Dobro, pogodio sam ga.
Ali ja sam sad brz... O ne, seo sam na zamku. O ne, o ne. Odakle me napadi voliki? Ujuju šta ih je, ujuju šta ih je. I uvidi tigar me juri. A zašto ovaj puca napred, a ne nazad? Morat ćemo se nahilujemo, gdje su ovi moji? U, kako sam ovog promašio. Aj, nisu nek se pogodio pak. Opa, bum, bum, bum. Op, pogodio sam nekog, sad će ovako sa strane, ovako pomalo. I pomalo ga, čvok, čvok, čvok i pomalo ovako, bum. Oni se biju, ali ovaj, da li su moji, nisu moji, mislim da nisu moji. Ne vredi, oni sad, tu ih je previše. Uzao sam koplje, ali ne mogu više da uzivam ništa, jer to je stradam, ubiše me. Oće ovaj naiđe na bombu, ovu brate imaju milion štita. Ovi moji ne znam šta rade, morat ću bežim. Aha, evo ga, healovanje, dobro. Može štitovanje, oni su nekog tu orobijali. Bravo, e, ovaj je sad malo pretero. Ovaj je sad malo pretero. O ne, oni su svi došli. Dobro, ovog sam malo udario. Ovo je krenuo ovamo. Ovo je me nabo. Brate, jaki su, mora se čuvam. Jel ovaj heal je nas ili sebe? Brate, uvijek ovi što jurišaju. Brate, kako nisam uzao, nemoguće. Ja sam mrtav, ne, sišao sam! Ne! Ne! Hoće me ishealovati, au brate što sam loša odigrao, ne sviđa mi se ovaj karakter. Neko je previše slab, brate, znači damage kao da ne pravim, ali realno mali sam level. Viš ti koliko ti znače leveli ovdje, ovdje igra je... Baš stvarno pay to win, baš pay. Ovo osjećam se kao pre nekad, ja kad sam igrao i onda dobijem karaktera i odmah ga dignem na level max i onda igram s onima level 1, ovi jadni mi ne mogu ništa, ja kao finalni boss. Dimo šta još ima od karaktera što je dobar level? Beci je bešar i Dabar, Bruce je jak. Bruce je baš bio jak. Onda imamo Baka, imamo Kali. Kali je onako ala brate. Imao se maksuje, Dona, Krokodil, Duke, Duke je lab, nije bio loš. Ali je bio okej, okay. Edna, kog nisam igrao, Elani. Šta beš Elani, brat, ona level 1, moguće. E, zubo, upgrade-ovi. A što je nije upgrade-ova? Čisto zlata, sad možeš da bez upgrade-ova, viš. Ona je neki tigar, brate, ma ja sam nju imao. I kunim se da je bila upgrade-ona, brate, on je nije dobio, dobio sam i ja još pre. Zašto je nije upgrade-ova, brate, je li moguće ova? Ili je nestao upgrade, a? Ja bi se zaklao da sam imao ovu Eleni. A možda i nisam. Faje, nju sam imao. Fina, Fin je dobar, on pliva. Frank, Fuzzy, Henry, slepi miš bio dobar. Ili Zmija, Jack, Jade je bila bolesna. Jade je baš bila bolesna. Nju su nešto oslabili 700 puta. Samo ovaj skin mi se ne sviđa. Kako se menja skin? Details. Upgrades. Ili ona ima da se upgradeuje? Nema, falio je 800 milijardi poena. Skin. Mislim da sam imao neki lepši skin za Jade. O, brate, vidi, sve imam skinuli. Šta je ovo? Avijatičar? Zebra? Neka Japanka? Plaža? Ovaj sam imao, bronzani neki. Specijalno, evo nek bude ova. Može. Lepa Jade. Aj, promo jednom Jade, brate, da vidimo. Znači, Central Zoo, Central Zoo, gdje je nova mapa? Nemam pojma, ubi me. Ovo je Central Zoo Deathmatch. Death, ovdje, znači, ajde vidimo naš će ovdje, Battle Anyway. E, zubo, znači dali su mi besplatno karaktera, ali ne mogu da ga dignem bukvalno na level 2, znači mora potrošim 1000 evra. E, zbog ovoga ovaj izraz raj, znači stvarno bi volio, gameplay je zanimljiv. Gameplay je zanimljiv, znači samo da ukinu to pay to win, i da može vrate napokon ono maksovati lika, zuba bi bila vrhčina. Vrhčina, ali ovako jednostavno nema smisla nikakvog. I što ona sad trči? Čekaj, ovo je deathmatch, s kim se bijemo mi? Aha, mi sad idemo jurimo stražare da pokupimo ove gluposti. Ili će nas neko da napada, ovo je neki novi mod, viš. Dobro. I rokamo stražare, možda treba preživimo u zološkom vrtu. Ovo neću. Ovo ću da iskoristim. Da vidimo gdje ima još ljudi. Ja se maskiru u bure. Uuu, šta je ovo? Ovo su neki, no, neki drugi. Ne sam ja prvi tamo, moram negdje se šteknem. Neću baš mene da rokaju. Nemam bombu, e, kako nemam bombu, je moguće. Legendary guard nešto. Što ovaj svjetli crveno? Udri! To! Bravo! Plus jedan. Okej, ovog sam raoknuo, plus jedan, šta god to značilo, moram pobegne sad malo. Evo tamo neki stražar, odad od njega, brate, da ga ubijem, pošto vama nema ništa se loot. Evo bomba, prva bomba je najgora ova. A dobio sam neku bombu, dobro. Ovog sam ubio, dobro. Sad kako ovo... Aha, ovdje svaki tim dobija poene, dobro, ovo je pokupio, ovo sve sam dobio i ja.
Znači timovi pokupe, nisam dobio ni štit, pokupe poene. I ko ima više poena, taj će pobediti za 3 minuta. Skonto sam. Znači baš deathmatch. Ovo je zanimljivo jako. Ovog sam zvizno. Šta me ovaj zamrzao nešto? Dobro. Sad te priđem pa ću te zviznem, ubiću te. Ubiću te kovala! Uj, su gotovi. Sad malo bežim. Ovo me healo je, dobro. A, ovaj će mi juri, verovatno. Neće, koliko mi je loša bomba je. Bomba mi je katastrofična, što ovaj radi? Udri ga, udri ga, malo mu fali, malo mu fali da rikne. Bravo, roknuo sam ga, odlično. Mi vodimo, ne vodimo, 5-7 je za njih. Kako za njih? Ja sam ubio četvoricu, brate, nemoguće. I su ovo sve moji skorovi ili ovo moj možda? Jo, brate, nisam ga dovatio. Drži ga. Njamnula ga je, bravo. Sad sam jako spor. Bežanija, bežanija, ću na healovati valjda malo. Umreću, 100%, umirem, gotovo sam. Hoće me voda, zašto me voda ne leči? Ne! Ne! A čekaj, sad znači imam downtime neki, kad me ubiju, ne mogu da se dignem neki broj sekundi, jel da? Ili mora neko da me digne? Evo, digao sam se, dobro. Jer mi je ostalo oružje. Ostalo mi je neko najjadnije oružje. Dođi vama, Vinza. Bum, okej. Dajte mi neko bolje oružje. Njamni ga, njamni ga! U, kako utekao sam ga bilo. Sam pao nešto, sam se zaglavio. Daj da uzmem ovu bombu. U, ovo je ona legendarna. Najbolja, jeste najbolja. Evo ti tu, bum! Kako sam ga zviznuo! Ovo je nešto healo, je li healo i prijatelj ili samo sebi? Prijatelj, bravo legenda. Ovo je healer, stojit ću pored njega. Evo bomba, bum! Kako sam ovog zviznuo! Uf! Bum, pao i ovaj. Healuj me, brat moj. I dao, bum! Aha! Koliko je jaka ova bomba, druže, bolesna. Bolesna, ovo legendarno oružje je najjača. Šta je, ovo neka linija, tu neko puca ili... Ovo je po bombu nije. Dobro, ovog smo zviznuli. 13-13, ne znam kako, ništa. Uf, kako imaju malo healta. Bum, bravo, bravo, roknuo sam ga, odlično, mora bežim. Bežanija. Healujte me, braćo, prijatelji, pomagajte. Ovog sam zviznuo. Sad ćemo neku zamku ovde. Možda bavamo bombu ovde ako oni krenu. Idemo sad ovako brzo. Op. Jesam izvizdo. Koliko imam killova ja? Ko je najbolji? Koli? 13. A šta ovi imaju po 1-0, brate? Moguće. Ma šta znači ovde level? Ovde je level glavni, brate. Ovde samo ako imaš level, ti si car. Ti si carina. A nisi ono drugo. Events, šta ovo znaš? Znam da ovdje se nešto glupost. Ovo mi se sviđa ovaj mod, brate. Ovo je iš novo. Eto, i još nešto su dodali. Napokon od njih. Tako da ljudi moji, ne bi ovo više igrao, znači ovo je stvarno prevara, brate. Mislim, prejak je ovaj deathmatch zanimljivije, i ova vrata su zanimljiva, i verovatno ovaj event bi mi bio zanimljiviji, ovdje svaki put igraš sa drugim karakterom, nešto. Verovatno ona ista partija i to. Znači, vrato bi bilo zanimljivo, i ovo nije loša igra, ali je prevarantski sistem, i zbog toga je neću igrati. Eto, šteta. Šteta! Pokupite besplatnu ovu životinju, zubi, da vidite šta ste dobili. A ja igru bi iz početka, skuplju bi sve, maksovo bi, ali... Morit ću samo da dižem Brawl Stars trofeje na 100.000.